kao najbolji način za interakciju sa decom, animirani lik Pažljivko ponovo je u edukativnoj pozorišnoj predstavi najmlađim učesnicima u saobraćaju opštine Trstenik preneo važne poruke o bezbednosti u saobraćaju. I ove godine u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, a u organizaciji našeg lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja opštine Trstenik, ponovo smo organizovali pozorišnu predstavu Pažljivkova pravila u saobraćaju namenjenu deci predškolskog uzrasta prvog i drugog razreda svih osnovnih škola na teritoriji naše opštine. Preko 600 mališana imalo je priliku da upravo pogleda predstavu koja je odigrana ovde u bioskopskoj sali Doma kulture opštine Trstenik. Jedan lep događaj i koji će, nadam se, deci služiti da nauče još nešto vezano za pravila i ponašanje generalno u saobraćaju. Inače, ova predstava je samo uvertira za još jedan projekat koji Savet za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju opštine Trstenik sprovodi, takođe, kao što rekao, sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, ovoga puta na nacionalnom nivou. U pitanju je Pažljivkova smotra 2024. Već naredne nedelje krećemo sa testiranjem svih ovih đaka i predškolaca takođe, tako da ćemo konkretno o ovom projektu više govoriti sledeće nedelje. Pored toga što o bezbednosti u saobraćaju uče u školi i vrtiću, reakcije na Pažljivka u ovoj predstavi i atmosfera bili su fantastični, a važna saobraćajna pravila usvojena.